Za novu etapu programa obnove zadrugarstva država će opredeliti pola milijarde dinara, najavio je ministar za brigu o selu Milan Krkobabić. Iskustva poljoprivrednika koji su se udružili pokazuju da im je proizvodnja postala isplativija. Zamajac u obnovi poljoprivredne mehanizacije Kikinske zemljoradničke zadruge Žito Promet bila su upravo bespovratna sredstva Ministarstva za brigu o selu, a koliki su efekti investicije, govori podatak da su rezultati poslovanja te zadruge udvostručeni. Zadovoljni smo, neke mašine smo kupili preko Ministarstva za razvoj sela, preko ministra Krkobabića, neke mašine smo kupili preko IPARD fondova, tako da dobro što država pomaže zadrugama, što imaju mogućnost da konkurišu na razne konkurse kao pravna lica. Udruživanje je ekonomski najprihvatljiviji način za nabavku nove mehanizacije, čime proizvodnja postaje konkurentnija i produktivnija, istakla je predsednica krovne organizacije zadrugara Vojvodine Jelena Nestorov. Imamo iskustava iz naših zadruga da su ulaganjem u poljoprivrednu mehanizaciju rešili mnoge svoje, da kažem, i probleme u obradi zemljišta kod svojih zadrugara sa jedne strane, sa druge strane povećali njihovu produktivnost rada, povećali prinose, a u celini snizili troškove proizvodnje, što mislim da je danas ključno i na tome treba i u budućnosti raditi, a kako ćemo napredovati tako što ćemo se udružiti i zajedno investirati. Zadrugari očekuju i novi ciklus konkursa Ministarstva za brigu o selu, a kako RTV saznaje, on će u narednom periodu biti nastavljen. Hoćete da kažete da li će biti para, jel? Tako je. Pa dobro, razumljivo da odgovorimo, bit će ih. Znači, odvojeno je pola milijarde dinara i računamo da ćemo veoma brzo da krenemo u novi ciklus pomoći zadrugarima. Znači, zadrugari Srbije su manje više upoznati, sredstva su obezbeđena, čim se steknu određeni formalno pravni uslovi, krećemo. Ministar Krkobabić je aktivno učestvovao u berbi kukuruza modernim kombajnom koji funkcioniše u skladu sa konceptom precizne poljoprivrede. I na skupu koji je organizovao Zadružni savez Vojvodine, zadrugarima poručio da razmišljaju i o osnivanju mašinskih prstenova.